times. Zaštićujući nas od svih vidljivih i nevidljivih prijatelja, kako bi sa svakim blagočešćem i u čistoti tiho i bezmolno življe poživeli i tako miru ovo vremeno življenje prošli i dostigli večni pokoj, da se vašim svetim molitvama udostojimo nebeskog carstva, Krista Boga našega, kome sa Ocem i presvetnim duhom sleduje svaka slava, čast i poklonjenje u vekove vekova. Carice, kneginje i despotice, sveštenom učenici i mučenici i mučenice, prepodobni oci i prepodobne matere i svi sveti ugodnici Boži, koji iz roda našeg srpskog prosijaste i u Hristu Bogu veliku blagodat stekoste, evo padamo na koljena i najsmirenije vas molimo, molite se Hristu Bogu da izlije na nas bogatu milost svoju, i blagoslovi da se u crkvi srpskoj pravoslavnoj i u cijelom rodu srpskom učvrsti duh prave vjere i pobožnosti, duh ljubavi, mira i radosti u duhu svetome, da se svi duhovno i tjelesno očistimo i da se duhom i istinom poklanjamo Bogu, starajući se uvijek o izvršavanju zapovijesti Božih i spasenju duša, arhipastirima i pastirima crkve,
Испросите у Господа свету ревност и старање за спасење повјерене им пасте, народа српског православног силом љубављу ваше охрабрите их и подржите у своје djelatnosti њиховој светој, да вјерне подржавају вјери, невјерујуће да просвећују, незналице да упућују и поучавају, сумњивце да убјеђују и у вјери утврђују, отпале од православне вјере да обраћају и у крило цркве враћају, грешне да покрећу на покајање, покајнике да тјеше и на путу исправљања подржавају и светлост и живот утврђују, да ријечи и дјело народа, народ српски воде путем јеванђелског следовања Христу ка вјечном царству свети, које је припремљено за праведнике. Још се молите ови моћи заштитници наши пред Богом, да благослови Господа у земљи нашој, милост и истина буде увек заједно, а правда и мир нераздвојно. Молите се још за мир цијелога свјета, да се учини крај свим ратовима и сваком кровопролићу на земљи, да се нигдје и никада више не пролива људска крв као вода, да се не искоренјује честитост и побожност од људи, да се не разарају храмови Божји на земљи и да се не уништи свето богослужење, него да се мир Божји зацари у читавом свјету, да међу свима људима и народима на свјету завлада љубав и слога и међусобно разумјевање, па да сви људи буду синови мира, који ће Отца живити у слози и љубави заједно са вама и свима светима, славити и хвалити Бога, Оца и Сина и Светога Духа, Тројицу једнобиту и неразјељиву, сада и увијек и у вјекове вјекова. Thank you.